Samo 10% snage, ali puno preciznosti potrebno vam je da biste zaigrali golf, sport koji kod nas možete igrati samo na dva terena, u Beogradu i na 30 km od Novog Sada, tačnije u Žablju. U Žablju, tako je. Koliko vremena je potrebno da svi mi početnici savladamo osnove golfa sa terena uz obalu Tise, pitamo našu Lanu. Lana, kako ti se čini igranje golfa? Jel si probala već? Pa kada vidite ovako lepe terene, zaista pomislite da i vi možete biti pravi golfer. Svakako će nam otkriti nešto više o golfu kao i o svim potrebnim sposobnostima koje treba da imamo da bismo bili pravi golferi. Milica Ošap iz Golf centra. Milice, recite nam, ovo je jedini golf centar u Vojvodini. Šta se on posjeduje? Jeste, mi se trenutno nalazimo na golf terenu golf kluba Centar iz Žablja. On trenutno u svom sastavu ima 9 staza i vežbalište za duge udarce i 2 vežbališta za kratke udarce. Trenutno smo i u izgradnji novih 9 staza, što će nas činiti eto, prvim terenom u Srbiji sa golf standardom od 18 staza. Šta je sve potrebno da postanemo pravi golferi? Da biste postali pravi golferi, potrebno da se prođe golf akademija. Ona traje 12 časova i na tih 12 časova se nauče osnovna pravila i osnovni udarci u golfu. Zatim, posle toga, svaki golfer polaže za zelenu kartu koja je dozvola za igru i ona je svuda na svetu ista. I posle toga golfer može da krene da igra na golf terenu. Koliko često organizujete te časove? Svaki dan se organizuju časovi, s obzirom da oni traju 12 časova, ali jedan polaznik može da uzme demonstrativni čas, ukoliko mu se to svidi, onda se on odlučuje za golf akademiju i kreće golf da igra. Da li i dalje postoje predrasude da je golf sport za imućnije? Pa nama prikazuju na medijima uglavnom američki golf koji je profesionalni golf. Mislim da u svakoj zemlji sveta postoje određene cene za svakog igrača da može da proba, za sve ljude. Tako i kod nas ovde u Srbiji svi mogu da probaju golf. Naravno, rekreativno mogu da igraju, nije skupo, ali već kad se kreće na profesionalni nivo, onda zahteva koji svaki sport više ulaganja. Međutim, ono što jeste zaista skupo u golfu jeste vreme, s obzirom da jedan golfer prosečno potroši od 3 do 5 sati igrajući, a danas je vreme najskuplje. Znači na dnevnom nivou od 3 do 5 sati. Jeste. Zaista to samo prvo zagrevanje zahteva eto recimo pola sata, zatim igra na 9 rupa je minimum 2 sata, tako da eto prosječan golfer potroši od 2 do 3 sata za tih 9 staza. Koliko nismo baš raspoloženi da potrošimo toliko vremena, šta možemo da radimo u golf centru ukoliko ne želimo da igramo golf? Da li postoji za nas neke aktivnosti? Jeste, u našem sastavu nalazi se i restoran koji je otvorenog tipa za sve posetioce. Oni sa restoranske terase mogu da posmatraju turnire i da zapravo gledaju uživo golf, a naravno mogu i da lepo ručaju i da se zabave, prošetaju u ovom kompleksu. Gde mogu golferi da saznaju sve vaše, da kažem, informacije o časovima, kako mogu da se prijave i koje su cene okvirno? Možete da pogledate na našem web sajtu, zatim da pozovete na recepcijski broj gde će vam devojke objasniti i sve cenovnike i sve vezano za golf. A naravno možete i da nas posetite, dođete u restoran na piće i na hranu pa i da se raspitate i uživo. Ovde se održavaju turniri, međunarodni ako se ne varam. Možete nam reći nešto više o tome ko uopšte učestvuje na tim turnirima? Kod nas održavaju nacionalni i klubski turniri trenutno. Kada budemo posjedovali tih 18 staza, onda ćemo moći da organizujemo i međunarodne turnire. Trenutno kod nas se održavaju 5 nacionalnih velikih turnira gde igra reprezentacija, a klubske turnire uglavnom igraju rekreativci koji su iz raznih zemalja, ne samo iz Srbije. Tako da, eto, ja se nadam da uskoro ćemo imati tih novih 9 staza i da ćemo moći da dovedemo veliko takmičenje ovde u Srbiji.
Hvala vam što ste izdvojili vreme za nas. Kao što ste čuli, možete doći u golf centar da naučite da igrate golf, ali možete se i opustiti u restoranu i gledati one koji jesu uporni i odvajaju dnevno od 3 do 5 sati na tu igru. Toliko za danas. Nadam se da ste uživali sa nama i na Jegričkoj kao i u golf centru. Imate sada pravi predlog gde možete, na primjer, sutra da odete ukoliko ste slobodni. Toliko za danas. Hvala ti, Lana. Hvala puno, da. Obe opcije zvuče dobro. Jel bi ti preigrala golf ili sedela u restoranu? Što ne znam da igram golf. Ja bih za početak sedela u restoranu i posmatrala da ove profesionalce. Može, može. Dobar je to recept. Baš tako.